Oprostite, vodimo anketu o idealnoj ljubavi. Šta je za vas idealna ljubav? Ma, ne znam ti, ja o tome slabo, dakle, ja sam stariji čovjek. Ja nisam odan. Nemam pojma ja to ništa. Ma, puste vi nas, da mi vodimo ljubav. Ali slabo ima. Pa, nema. Ništa da mi je idealna ljubav, niti postoji idealna ljubav. To je samo zabluda za život. Ništa drugo. Poštedite. Ma beži tomu, što ja znam šta je to, ne znam ja. To je za mene. Ne pitate šta drugo. Ti mene nemoj za to pitajte mene za drugo, za život. Recite mi, da li mislite da je u današnje vrijeme moguća neka idealna ljubav? Pa danas, ako nije, nije više nikada. Za mene je ljubav kad se dvoje voli. Druže, što vi mislite o ljubavi? Što mislite da promijenite? Pa iz ljubavi se i u zatvor može doći. U ostalom pošti se.